Thank you.
del celog sistema arhitekturu, pa i zahtjeve. Nešto što zašto se prošlo, više nemaju vremena. Jer je sutra isporuka, biti da impresioni, koji bude impresioniran, ko će sad dobiti računje da se ažurira projektna dokumentacija. A onda kad se desi da to se traže prevesti kama i ode u Ameriku, da će da vam pisa neka druga sveta da je zahtje, i onda pretešno da će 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 prilično sistematizirana, standardizirana i temeljena i kad je se pridržavamo, razvijamo mnogo kvalitetnije. Ako je najteže prepreke bilo za danas statistički inženjer? Da, da je nešto što je karakteristično za savremene statistički inženjeri, iako prepreka se obrati na statistički inženjeri, je taj užasno kratki tanki mater, kako se kaže, skrivi se to kratki vlakovi za isporuku novih verzija softvera. Mi sami po radu ste svesni, jer smo toliko je konkurencija, toliko je takmičenja među raznim proizvođačima iste vrste softvera. Evo, svako se trudi možda korisnik odluči da kupi baš jedan telefon i oko hodnog da se pogleda sve da prijeća slično. Znači, slično mi je stave računara, opšte Android ili iOS ako Apple, slično je rezolucija kamera, ono što razlikuje telefona telefona, slično je software. Znači se te sad neki od tih proizvođača planira da izbaci novi model, a upravo izaći model konkurencije u noću u tom modelu nekakve aplikacije sa nekakve funkcionalnosti, pa on je predvidao. I onda ti javni se da se dolazi navrat na vas, da da im to proizvedu iste te funkcionalnosti, da redi svog nedostatka i funkcionalnosti njihov telefon bi odbačen. Znači, upravo je to najveća presija na današnjeg softveraža, a postoje problemi koje imaju i svi softveraži kroz istoriju, naravno aplikativni programeri, jer aplikativni programer sam što svoju struku mora da prati, vernostno, on uvijek mora da nauči taj domen za koji pravi software. Ali software je iskustva, praveći software za simulatora, ali da ja sam morao da zavljamo i dinamiku, i kamiona, i funkcionalno svaka instrumenta, i da to što je jedan iz nauči, i da to što je da idete centre, nego da imaju
mianowicie po prostu z procesu tej zmiany kontroli znakowego akwarium zawodowego na receptorze dziennie. Taki zasadzie, właśnie nie kupuję te skupy, bo więc te pakiety, to jest skupie bardzo to obyżałem, ale dalszą niwołki, które są właśnie potrzebne. To byli na kajki słuszne, to pogodzimy o tym zakresie pakietu, i po prostu nie znajmy te usługi. Bo on też zakresie pakiet pod tytuł, nie to było za podatkę, nie znajmy tego na bezwrunka, za to wiemy, on odrabił, mam był kancel, znaczy on się zbudowali, on odrabił, znał swój bezwrunka, znaczy to jest taki, który będzie podobny model, tylko jest sam poseł, który będzie miał. Pobrali się też na mnie, te wybyskie nacje, zapytali pan Balkana,
prolazi na 90% tih na svaki način konferencija koji su zapravo hoće imati biznis, koja mu je samo cilj da uplati u toj velikoj kotizaciji, a mi mu cilj da ta para recenzenti pa da to očekiraju, tako da gume te recenzije koje su zapravo nepostojeće i takvi radovi prolazi. Međutim, da kojna veštačka inteligencija u saradnji sa tim vrstnika i prilog i koga generiše da na pravo priznam mjeseku, dakle je neki zaista naučni članak koji postavlja neki prejcu što je odnosno to da se ide pravi već da pomeri zajedne stvari u datoj oblasti koji će dugo još biti na učenicija. Znači, takav program je morao da zna šta je sve u tom domenu napravljeno do sad u svijetu, ko je napravio, šta su gotovi, šta nije pokriveno i dokazati da ono što on predlaže će popiti te gotove, napraviti i to ono što ono što nas daje stvari. Dobre mi je što je vremenu ovo radi vlasti common sense. Dok to nemaju, neće biti biti programa koji generišu neke značajne napravite i moće. Ali čarke koji ih opisuju. Thank you.